cent. Da, da. I objasnili su nam da jedno paljenje cigarete televiziju košta 10.000. Jedno paljenje, da, znači ne to, nego televiziju to košta. Znači podigneš nešto, ona nek otvori prozor i nek drži podignuto. Ne sme da se snimi. Ali sam na prozor. Molim? Ali se vidi kad uvučeš dim, nek postavi nešto. To se Miki ne zna, za nama je prvi put. Da te pitam, reci ti meni kako ćemo mi imamo odnose sad? Nikako. Ja znam da ti uvijek imaš dobrih ideja. Da vidim kakva je situacija. Pa dobro. Moram se oprati. Šta ti se to po... Pa od gipsa. U stvari jedino si ti od ozgo. Pa ja to volim. Pa ne smiješ da ga pomeraš. Razdrndat ćeš ga. A i to, ma, ne smiješ da ga pomeraš. Baš je to teško da se on ne pomera. A šta ti rekao, doktore? Nemam sad. A dobro, Majo, muškarci budu u vojsci pa prežive, devo. Šalim se. Rekao je da mi je to jedina aktivnost koju mogu imati. Šta? Jer ću samo ležati. Šta ti rekao? Šta je znači ček? Jedina aktivnost koju mogu imati. Jer, da, jer ću samo ležat. Pa vidiš da možda znači. Pa rekao. Samo im fale ono njeno čupavo u setu. Ko? Moj Leo, vidi ga. Ti si budaletina teška. Pa vala, nigdje. Ne treba. Kad bi nam doneli Lea da bude ovde. Jel bi čuvao Lea ovde kad bi ga doveli? Jel bi čuvao Lea? Pa igrao bi se s njim. A? Igrao bi se. Tak i daj pošalje Lea na par dana da Mikiju bude ovde zanimljivo. Marko, hoćeš samo ovaj jastog? Igrao bi se s njim. A šta ćeš kada on ide tamo ovamo? Kako da ga ugutiš? Kaže mu mac mac i on dođe. Nije on mac mac. Izdresirat ću. On ovo radi. Brendo, naučar. Ne smije mi trniti. Ako mi trni ili dobijem temperaturu, moram odmah ići. Nemoj da se praviš da ti trni, da probiš da ti. No, onda se neću praviti. Daj da izmjeri, nisam izmjerio. Ne pomeri. I ne puči sa ženama ovdje kada budu pitala. Ovdje? A ti šta je stavio?